Zdravo. Želim da vam pokažem napredak. Ovde smo već 3 dana i kao što ste vidjeli prošli smo uzduž i popreko ovog domaćinstva i vidjeli smo uglavnom od čega se ovo domaćinstvo sastoji. Ako se sećate, u jednom od prethodnih videa pokazali smo mapu sa Google-a kako stvari ovo domaćinstvo izgleda sa satelita i tu smo uglavnom prepoznali potencijalne probleme i potencijalne benefite, odnosno eri u kojima možemo da poboljšamo prirodne uslove i da prepoznamo delove domaćinstva gde možemo gajiti zdravu hranu. Želim sad da vas uputim u proces dizajna. Evo, posle 3 dana radim na dizajnu koji nije kompletiran, ali već tu i tamo mogu da se prepoznaju elementi i kako će sve to da izgleda kada bude kompletirano. Sada ću vam pokazati delove dizajna za preporod ovog manastirskog domaćinstva. Evo da pogledamo ovaj moj radni sto i proces dizajna koji nije kompletiran, ali u nacrtu. Ako se sećate sa one slike sa Google-a, prepoznali smo ovu poljanu ovde, koja je potpuno ogoljena trenutno. Imamo ovaj element šume, imamo ovaj deo gde prolazi potok. I sada u dizajnu mi pokušamo da uklopimo sisteme za irigaciju. Primetit ćete ovde da smo isplanirali jedno jezero, odnosno ribnjak, da bi monasi mogli da gaje raznovrsnu ribu. A odatle, ako bolje pogledate, navodnjavamo, znači imamo jednu pumpu koja je, u stvari, ako pogledate vidite ovo i malo sunce, znači solarnu energiju, motor od 12 volti koji se napaja solarnom energijom, ali sasvim dovoljan, ne bi li sproveo vodu na sam vrh i opet sa druge strane mi skupljamo vodu sa ove padine i koja se uključuje ovde, znači sa puta, i pravimo jedan irigacioni kanal koji ide niz padinu skroz do dole preko njiva i vraća vodu nazad u jezero. A sa ovog mesta se odvaja i prolazi kroz voćnjak, natapajući zemlju zdravom vodom punom organskih materija i ide preko ove druge poljane i vraća se nazad u jezero. Ova voda bi trebala da bude bogata organskim sastojcima, jedan put kad je riba tu, puna nitrata i svakojakih organskih sastojaka. Da pogledamo sad šta smo ovde sadili. Mi smo planirali ovde da sadimo, pogledajte legendu, znači ovo žuto je put, zeleno je livada, ovo predstavlja drveće kao što vidite, ovo je simbol ovde, ovo predstavlja žbunje. To je uglavnom ovo što smo ovde već našli. Plava boja predstavlja vodu. Ovde smo sad dodali, ako vidite, razliku između ovog drveta i ovog drveta, ovo su voćke, znači oivičeno crno, a ovo je jestivo žbunje koje isto oivičeno crnom bojom. Pogledajte sad na ovom delu, mi smo ovde ovako u dizajnu zasadili voćke naizmenično, pošto sunce je sa ove strane, to je južna strana, tako da nije u jednom redu, nego ide naizmenično, da bi svako drvo moglo da iskoristi maksimalno sunca. A između smo sadili jestivo žbunje, raznorazne maline, kupine, borovnice, ne bi li što više taj prostor iskoristili jestivom hranom. Pogledajte sad
Ovde smo obeležili leje povrća. To na engleskom zove raised beds ili uzdignute humke, koje u stvari sprečavaju eroziju zemljišta. One u stvari zadržavaju vodu i zadržavaju sve hranjive materije, odnosno organske materije, koje ostaju u stvari tu između. Znači to su leje povrća. Ako se sećate, ovde je bila ta jedna njiva. I dalje sačuvali smo ovo meso zato što je tu podignut staklenik. Na ovom delu ovde zasadili smo jestivo žbunje koje u stvari skreće vetar koji duva sa južne strane i usmerava ga prema centralnom delu gde se nalazi smeštaj, odnosno vetar bi trebao ovako da se odbije i da ide prema voćnjacima. Sa severne strane sadili smo opet jestivo žbunje koji bi trebalo severni vetar, znači severni vetar da skrene u ovoj dolini i da ga usmeri ovako prema ovom jezeru, ne bi li zaštitili ovaj brisan prostor, odnosno naše povrće, odnosno ove objekte, ne bi li ga zaštitili od severnog vetra. Tako da smo ovde u dizajnu sadili jestivo žbunje. Ako pogledate na celo ivici šume, posuđeno je jestivo žbunje, raznovrsno, bar 20 vrsta različitog žbunja. Dalje, naravno ovde smo isplanirali jedan ribnjak. Evo ako pogledate ovde, to bi trebalo da bude jedna brana koja bi trebalo da reguliše nivo vode. Dalje u dizajnu prepoznajemo, evo vidite ovde je taj voćnjak, znači tu bi otprilike sproveli vodu. Jedan put kad se ti kanali iskopaju, trebalo bi iz šume doneti suvo lišće i sve zemlju punu humusa i napuniti te irigacione kanale, tako da bi oni trebali da zadrže vlažnost i rade kao sunđer, prosto kad padne kiša ili kad se uključi ova pumpa, znači da donese tu vodu, oni se natope i onda oni zadržavaju vodu po nekoliko dana, znači i zemljište se polako na padini natapa. Vremenom mi bi promenili sastav tog zemljišta, ono bi postalo mnogo plodnije. Tako da su ovo rešenje na duge staze. Jedan put kad se ovaj dizajn bude, kad dizajn bude kompletiran i u finalnom kontekstu, doći ćemo do jednog dela kada ćemo mi predložiti implementaciju, odnosno izvođenje radova. Za sada mi samo pokušamo da nacrtamo potencijal i probat ćemo da uradimo najbolje moguće. Otprilike ja sam, ako se sećate one zemlje, da smo uzeli zemlju ovde pored jezera, da smo uzeli zemlju iz voćnjaka, da smo uzeli zemlju ovde iza staje, to se gde se mi sad nalazimo, i da smo uzeli zemlju sa njive. Zemlja iza staje i zemlja iz voćnjaka je najbolje kvaliteta. Tako da ćemo vjerojatno sutra da prođemo ovim delom ovde i da probamo da sadimo. Znači, na dugoročnom planu ovaj dizajn bi trebao da bude kompletiran. Buldeži bi trebao da izađe da iskopa ovo, to je onaj mali sa najmanjom kašikom. To otprilike može da se uradi za 2 dana, ali su kao posledica rezultati bi trebalo da budu za sve ovde mnogo godina unapred. Sutra ćemo da prođemo ovaj deo i da vidimo u stvari da li možemo odmah da počnemo da sadimo u ovom delu voćnjaka, jer ja verujem da ovde zemljište najplodnije. Pa ja bih vas zamolio da nastavite sa gledanjem mojih videa, ne bi li sutra kompletirali sađenje. Sutra je 3. maj, otprilike probat ćemo da radimo po mesečevom kalendaru, da sadimo 3., 4., 5., 6. Šta je potencijal za gajanje hrane na ovom seoskom manasirskom domaćinstvu? Prvo imamo ovde potencijal za gajanje raznovrsne ribe na prirodan način. Imamo ovde potencijal za sađenje voćnjaka i
jestivog žbunja između. Imamo potencijal da gajimo raznovrsno povrće, znači u celom ovom delu, verovatno i ovde u voćnjaku. U šumi, glavnom ovaj severni deo ovde, je idealan za gajanje pečurki i od toga možemo da imamo 5, 6, 7 vrsta različitih pečurki. Sve zavisi od toga šta bude prihvaćeno, znači, u dogovoru. Inače, čim imamo vodu, odmah možemo da imamo i guske, i patke, i svakojaku pernatu živinu. Naravno, možemo da imamo i kokoške, a kokoške su jako dobre, zato što one čiste voćnjak od različitih bubica i isto tako đubre zemljište. Znači, dobro je kad pile trči unaokolo i po šumi, malo i po voćnjaku, i juri bubice, juri gliste, i verujem da ćemo na taj način doći do najzdravije hrane. Šta je dalje potencijal? Potencijal je imati kozu, posebno zbog ove šume ovde, zato što za kozu ne treba da se kupuje nikakva hrana onda. Koza jede šumsko lišće i ja verujem, evo ovako, da u tom delu ima dosta hrane za kozu. Trenutno to su pašnjaci, ali ako se dizajn bude izveo do kraja, vidjet ćete da koza treba otprilike da bude ograničena. Još je rano otprilike ići u same detalje, ali vidimo taj potencijal i pravo da vam kažem, ja verujem da će po implementaciji, odnosno kompletiranju ovog dizajna i po izvođenju ovih radova, ovo biti vrlo prava rajska bašta, verujte mi. Biće svega u izobilju. Pogledajte ovo. Ovo je žir iz hrastove šume, koje smo ranije uzeli iz šume. Vidite kako je proklijao, pustio je klicu života. Mi se nadamo, odnosno znamo, da će naš pasulj i naš kukuruz isto da pusti klicu života. Zato što mi radimo sa prirodom. Ne verujte mnogo ovim agronomima i ovim stručnjacima. Ipak oni znaju šta rade. To je sve bazirano na industrijskim principima. Ne bi li ljudi što više kupovali veštačko đubrivo, pesticide i sve ono što je navodno neophodno za poljoprivredu. Evo i ovo ćemo da posadimo, pa da vidimo da li će da nam poraste jedno drvo, jedan badnjak.